Pomoz, Lea, molim te. Hoćeš pomoć tati Marku? Reci, tata Marko. Pa, hoćeš, molim te, Lea, napraviti malo magicka, da tata ne bude sam, pa da napraviš još jednog tatu Marka? Može, tata. Lea radi magic. Abrakazebra, Ha, bok, tata Marko. Bok, tata Marko, sad nas je dvoje. Hvala, Lea, što si nas napravila dvoje. Dobro, a nije li vas previše već, dečki? Lea, a napraviš i meni još jednog tatu Marka da ja ne budem sam, molim te, Lea. Dobro, tate Marke, ali dosadni ste. Dobro, Lea radi magic. Zebra, mebra, hokus, kreni. Evo i mene, dečki. Ja sam došao, bok, tata Marko, bok, tata Marko, bok, tata Marko, tata Marko, bok. Joj, previše vas je tate Marke. Dosta, Lea, danas dosta radila magicka, dosta, ne da njih se više raditi. Lea, hoćeš, molim te, magic i meni napraviti. Ja sam krokodilko, ja se svega bojim, ali možda se ne bi bojao kad bi bio još jedan krokodilko. Krokodilko, dobro, ali dosta onda magicka za danas. Hvala, Lea. Abrakazebra, dabra, mebra, lebra, ko je to? Ko je to? Još se više bojim, sad se duplo bojim, sad nas je tva krokodilka, jako nas je strah. Eto, zato nisam trebala raditi magic, krokodilko, šta sada? Dosta magicka za danas. Ali, hoćeš li, molim te, raditi magic za mene? Ja sam ninja maca, ninja maca bi i radila magic. Ne može ninja maca, k tebi napravim doći će još puno njih. Molim te, samo nas ninja maca, ja, samo da budem jedna ili četiri. Jedna, dvije možda. 4? Hoćeš napraviti možda još 3 ninja mace, molim te, Lea. Dobro, pala sam, ali može. Ali to je zadnja magic danas. Hvala. Hop, ninja maca skočila tu da se vidi. Ovo je teška glava. Dobro, kreće magic. Dim, zim, zam, zum, buu. Aha, 4 ninja mace. Ninja maca. Hvala, Lea. Dosta magicka. Ne može više, Lea, više. Ali ima nas još puno koji želimo magic. Ko je to rekao? Nek dođe ko želi još da se radi magic, pa da Lea bude gotova. Joj, koliko vas je, koliko puno, svi žele da ja radim magic. Jako sam već umorna, ovo će biti jako puno magicka. Molim te, Lea, napravi puno magicka, ima nas jako puno. Joj, dobro, dosadni ste, sad će Lea napraviti najbolji magic ikad. Zum, bum, magic, svi su veliki i narasli su jako puno. Koliko vas sada ima. Nadam se da ste sretni, dosta magicka tog. Svi ste vi, ima vas više, a Lea je sama. Ali Lea je sama zato jer je Lea posebna. Lea je samo jedna.